Prvi upisni rok za smeštaj u domu učenika Angelina Kojić-Gina počeo je danas i traje do 24. jula. Kapacitet koji nam je odobrilo Ministarstvo prosvete je 306 mesta za ovu školsku godinu. Vodili smo računa o preporukama za pandemiju i tako da smo u dogovoru sa ministarstvom od prošlogodišnjih 296 sad povećali kapacitet na 306 mesta. Sobe su najviše četvorokrevetne, svaka ima svoje kupatilo i budući naši korisnici imaju ostale sve sadržaje, učionice za učenje, informatički kabinet, muzički kabinet, TV salu, tako da gledamo ono da im omogućimo što bolje uslove za život i rad u našem domu. Potrebni su dokazi o upisu u srednju školu, svedočanstva i dokaz o materijalnom statusu. Samo moram reći da za upis u dom učenika najviše bodova nosi uspeh, a materijalni status manji broj bodova nosi. S tim što smo ostavili 10% mesta za drugi upisni rok koji je krajem avgusta za društveno osetljive grupe, pa ćemo tek krajem avgusta imati konačnu listu. Mnogim generacijama koje su završile srednju školu, ali i sadašnjim, dom učenika mnogo znači. Pa u početku nisam, ono, prvo polugodište, prve godine nisam bio zadovoljan, ali ono, sad jesam, jedino što imam malo hrane, to je jedino što ono, zameram. Ovo ostalo je okej. Okay. Smeštaj, društvo? Poki, upoznao sam dosta drugare, sve okej. Okay. Znači će ti u ovoj poslednjoj godini da budu? Da, naravno. Boravio 3 godine, dosta mi znači, pošto sam iz Žablja, a mi iz Žablja nemamo prevoz za Zrenjanin, tako da mi ovo dosta pomaže. Koja si godina? Sad će biti 4. 31. augusta biće useljenje u dom učenika Angelina Kojić-Gina.